Jeste li nekada čuli korake u gluvo doba? Šta znači kada ih čujete? U ovoj epizodi ćete čuti baš takve priče, priče naših prijatelja kanala. Svoje priče mi možete slati na mail, Instagramu ili dolu komentarima. Dobrodošli dragi prijatelji na Vilin TV, mesto gdje su nadprirodne pojave, naša svakodnevnica. Spremite se za prvu priču. To je bilo 2006. godine, uveče. Ovo se desilo mojoj sestri rođenoj, kada je bila sama kući. Zadesilo se da je ona ostala sama u kući, dok je naš otac bio na poslu, a majka i ja smo bili u Požarevcu kod rodbine. Ona nije htjela da pođe sa nama. Svejedno, zadesilo se da je ostala sama kod kuće. Dogovorila se da izađe sa njenim momkom, a kako se veče bližilo, ona se počela spremati za izlazak. Kako devojkama treba dosta da se spreme, našminkaju i to. Počela se spremati ranije, možda sat i po, pre dogovorenog vremena. Spremila je garderobu, ispeglala je i odložila na krevetu. Kako je to završila, otišla je da se tušira. Kad je otišla do kupatila i taman počela da se tušira, učinilo joj se da čuje nešto. Isključila je tuš, oslušnula par trenutaka, pa je opet nastavila. Međutim, ubrzo joj se to ponovo učinilo. Kako ona kaže, pomislila je da je čula nečije korake, pa kada ih je opet začula, ponovo isključila tuš. Tišina, osluškuje ona, i zaista čuli su se nečiji koraci. Dobro zna da su vrata zaključana, pa joj je delovalo nemoguće što čuje korake. Zna da nema nikoga kod kuće, ja i majka smo bili kod rođaka, otac radio, nemoguće, ne zna čiji su to koraci. Dok je ona skupljala hrabrost da izađe i da vidi šta je to, koraci su se čuli i smenjivali s jednog kraja kuće ka drugom. Kad se uđe kod nas, prvo ide dnevni boravak, tu su pored vrata kupatila, i posle idu spavaće sobe, predsoblje i tako dalje. Koraci su se čuli baš po predsoblju. Ona je čula te korake, a u jednom trenutku ih je čula kako se iz predsoblja približavaju sve više. Počeli su da se ubrzavaju, pa su od normalnog hoda prešli u trčeći. Kao da je neko trčećim koracima prelazio s jednog kraja kuće na drugi. Ona se prepala, na brzinu se obukla i izašla da vidi ko je to ušao. Dobro zna da je sve zaključano. Dobro zna da je sama, nema nikog, a opet su tu nečiji koraci. Možda je neko ušao, možda je lopov, možda nešto drugo. Svakako nije htjela da ostane u kupatilu. Koliko god da se uplašila, morala je izaći van, da vidi ko to hoda po kući. Išla je u pravcu odakle su se čuli koraci, to je bilo u dnevnom boravku, pa se tamo uputila. Kada je otišla tamo, a ono nigde nikoga. Kaže da se toliko bila uplašila, nije mogla da se smiri. Od straha je počela da se trese. Na kraju je strah toliko savladao, da je pozvala našu komšinicu, koja joj je u tom trenutku bila najbliža. Ona je došla u roku manjem od minuta, jer je po sestrinom glasu vidjela da nešto nije u redu. Kada joj je moja sestra otvorila vrata, odmah je po izrazu lica vidjela da se ona stvarno prepala zbog nečega. Komšinica je pokušavala da sazna zbog čega se ona toliko uplašila, međutim toliko se bila prepala da nije mogla da govori. Pokušavala je da je smiri, međutim bez uspjeha, strah je bio ogroman. Komšinica ju je jedva smirila na kraju. Posle nekoliko minuta, kada se moja sestra konačno smirila, ispričala joj je sve. Ona joj je onda ispričala sve šta je bilo. Rekla je za one korake koje je čula dok se tuširala, a kad je izašla, nigde nikoga. Lepo je saslušala, pa su onda zajedno pretražile celu kuću.
Posumnjala je da je to bio pokušaj krađe. Pregledale su svaki deo kuće. Nigde nije bilo tragova da je neko upao ili provalio. Sve je bilo na svom mestu. Komšinica ništa nije komentarisala da je ne bi još više uplašila. Do dana današnjeg ovaj događaj ostaje velika misterija. Zdravo, pišem iz Bosne. Ja sam ranije mnogo više volela da slušam horor priče. Sada otkako živim sama, pomalo me je strah. Tako da se baš i ne usuđujem da ih toliko slušam kao pre. Pošto sam obećala da ću da pošaljem priču o susretu sa duhom, sada ću to da ispunim. Ovo se desilo mojoj tetki, tamo negde 80-ih godina. Ona mi je prenela svoje jako jezivo iskustvo. Nova sredina, novo mesto, pa tetka nije imala toliko puno prijatelja. Međutim, upoznala se sa jednom devojkom i ubrzo su se dosta zbližile. Družila se sa tom devojkom, jako lepo su se slagale i bile su, može se reći, nerazdvojne. Ona je uskoro trebala da se uda, ali je sudbina htela drugačije. Devojka je, nažalost, poginula. Tetka je patila što je ostala bez svoje prijateljice. Prošlo je nekoliko meseci, moja tetka je nastavila život, iako je još uvek bolelo zbog gubitka. Ona je sedela kući i čekala pastorku, koja je svakog trena trebalo da dođe kući. Međutim, odlučila je da ode časkom da se okupa, dok joj ne stigne pastorka. Otišla je do kupatila, pa počela da se kupa. Za svaki slučaj je uporedo osluškivala, kako bi čula kad ona dođe. Ona je pažljivo slušala da nije stigla. Ubrzo, kako je počela da se kupa, začula je nečiji glas. U pitanju je bio ženski glas, pa je shvatila da je to sigurno ona. Pastorka je stigla mnogo brže nego što je to očekivala. Ona joj je rekla da uskoro završava. Malo se ubrzala da je pastorka ne čeka, pa joj je onda nešto palo na pamet. Shvatila je da su vrata zaključana. Tu se malo unervozila jer se setila da ona nije imala ključ i da je zato pažljivo slušala da nije stigla. Onako iz kupatila je upitala, a kako si ušla kad sam ja zaključala? Na šta je ova odgovorila? Meni ne treba ključ. Tu se tetka uplašila, brzo se obukla i izašla iz kupatila, a prizor koji je zatekao nije uopšte očekivala. Tome se nije nadala. Ono nije bila pastorka. Ugledala je prozirnu siluetu svoje prijateljice. Tetka se načisto prepala, počela je da vrišti, jedva se smirila. Posle je otišla kod neke babe gatare da joj saliva strah. Ona je rekla da vidi da joj je prijateljica dolazila i da bi se ona češće pojavljivala, da se tetka nije toliko prepala i vrisnula kad je videla. Ovo je sve doživljavao moj ćale, sve se to izdešavalo 90-ih godina. Ja sam tad bio mali, pa se i ne sećam svega toga. Možda i bolje što je tako. On je rođen na zadušnice, pa zbog toga može da vidi neke stvari. To sam takođe čuo od mnogih ljudi. Ako je neko rođen na zadušnice, da tako viđa te prikaze. Da mu se u odnosu na druge to češće dešava. Verujem da je to slučaj. Uglavnom, neki naš komšija je umro. Bio je stariji od mog ćaleta, ali su se oni družili, pili rakiju, pomagali se međusobno. Bio ćale da upali sveću, kako je red, sutra otišao na sahranu. Ja nisam bio jer, kažem ti, bio sam mali, a i danas izbjegavam da idem ako baš ne moram. Vratio se sa sahrane, padne mrak i tad kreće sve. Priča on, kaže, ležim ja tako, oči mi se polako sklapaju, kad odjednom se čuje sa tavana kao da neko hoda. On onako odmah širom otvori oči, sluša, ali se ništa ne čuje. Pomisli da mu se samo učinilo da je zaspao, pa je počeo da sanja kao da čuje korake.
Okrene se na drugu stranu, pokrije se, bilo neko jesenje vreme, već počelo da zahlađuje. Zažmurio on da zaspi i opet čuje neke korake. On opet otvori oči, umiri disanje i stvarno se čuju koraci. Ne pomera se i pažljivo sluša. Kao da neko hoda gore na tavanu i to baš iznad sobe gde je Ćale spavao. On sluša i ne veruje. Koraci su se čuli neko vreme, recimo par minuta da je sve to trajalo. Sluša, kaže da su bili teški koraci, ljudski koraci. Da pomisliš da su pacovi, nema šanse. Ono se tačno čuje ko da čovek hoda. On ukapira koliko ima sati, sve mu jasno, ali kaže nije se uplašio. Znao je da mu to komšija došao. Nema šta da se plaši, bili su dobri, družili se zajedno, sve. I on njemu onako kaže... Ajde, idi si gde si krenuo. Kako je to izgovorio, koraci su se čuli još malo, počeli su da se udaljavaju i na kraju se ništa više nije čulo. Isto je tako čuo kad mu je i majka umrla, moja baba. Isto su se čuli koraci na tavanu, sve do 40 dana bilo tako. Ja ništa nisam čuo od toga, kažem ti, mali sam bio, mada bolje jer bih se prepao sigurno. U prvoj priči je sestra našeg prijatelja, koji je inače poslao ovu priču, ostala sama kući. Spremala se za izlazak, pa je otišla da se tušira. U jednom trenutku joj se učinilo kao da je čula neke korake. Nije joj se učinilo, koraci su se stvarno čuli. U početku je bio spor hod, koji se posle pretvorio u brži, kao da je neko trčao. Ona je odmah izašla i pogledala, a ono nigde nikoga. Uplašila se, pa je pozvala komšinicu koja je odmah došla. Kada je smirila sestru, onda su zajedno pretražile čitavu kuću, jer su posumnjale da se radi o lopovu, ali su videle da je sve na svom mestu i da nije bilo nikakvih tragova. Šta mislite o čemu se ovde radi? Šta bi to moglo biti? Drugu priču nam je poslala prijateljica, koja je prenela doživljaj njene tetke. Ona se upoznala sa nekom devojkom sa kojom se lepo družila. Postale su baš bliske. Ta devojka je trebalo da se uda, međutim, ubrzo je poginula. Nekoliko meseci kasnije, dok je tetka čekala svoju pastorku, otišla je da se okupa na brzinu. Negde u toku kupanja je začula glas, pa je pomislila da je to ona. Kad se setila da je zaključano, malo se zbunila kako je ovo ušla. Brzo se obukla i izašla, kada je ugledala prozirnu siluetu, duh njene drugarice. Potom je otišla kod neke gatare koja joj je rekla da bi joj drugarica češće dolazila, da se ova nije uplašila. Šta mislite, da li je ono stvarno bila njena drugarica? Treća priča je doživljaj oca, koji je jedne noći čuo korake na tavanu. To se desilo noću i to odmah posle komšijine sahrane. Kaže da su se koraci čuli iznad njegove sobe i to je siguran da su u pitanju ljudski koraci. Rekao je komšiji da nastavi gde je krenuo, da ide, i tu se koraci gube. Nije se uplašio, jer je sa komšijom bio u dobrim odnosima. Pošto je on rođen na zadušnice, zbog toga mu se ovakve stvari dešavaju često. Šta mislite, zbog čega su osobe rođene na zadušnice otvorenije ovakvim silama i pojavama? Da li je ono stvarno bio njegov komšija? Napišite mi šta mislite dolu u komentarima. Da li sada možete da odgovorite na pitanje šta znači kada čujete korake noću u gluvo doba? Siguran sam da su nam ove tri priče to razjasnile. Hvala našoj prijateljici na priči. Također se zahvaljujem i našim prijateljima na svojim pričama. Hvala vam od srca na pričama koje ste mi poslali. Ukoliko i vi imate neku priču ili znate doživljaj vašeg rođaka, prijatelja ili komšije, slobodno napišite dolu u komentarima ili mi pošaljite na mail. Također me možete zapratiti na Instagramu.
slobodno mi se možete javiti porukom i poslati mi vaše paranormalne priče. Dragi prijatelji, hvala vam na pažnji. Nadam se da ste uživali u pričama koje ste slušali u ovoj epizodi. Ukoliko jeste, zamolio bih vas da lajkujete ovaj video, kao i da ostavite svoj komentar. Novim prijateljima kanala želim toplu dobrodošlicu. Ukoliko volite ovakve priče, onda je ovo pravi kanal za vas. Zamolio bih vas da mi učinite uslugu i da se subscribeujete na kanal. Ovo je Vilin TV, a dobro znamo da je to mesto gde su nadprirodne pojave naša svakodnevnica. To bi bilo sve za večeras, dragi prijatelji, a mi se vidimo vrlo brzo i družimo uz nove paranormalne priče. A do tada, pozdrav! Ukoliko noću čujete korake, budite na oprezu.